Dobar dan, dragi gledaoci. Posle dužeg vremena, evo nas opet u našem malom turističkom programu. Javljamo se iz vetrovitog Banata na obodima Deliblatske peščare, specijalni rezervat prirode Kraljevac. Uprkos vetru i najavljeno lošem vremenu, mi smo došli ovde da se oprobamo u pecanju i da posetimo našeg dobrog starog drugara Petru. Taj ćemo izvešte kasnije podneti sa lica mesta, a sada smo se uključili malo da vidite kako izgleda jesen na ovom lepom jezeru. Kolega? Da. Kakva je situacija? Loša. Ništa ne grize? Da. Mislim da to ima veze sa vetrom. Evo, neko sunce se probija, a ovaj put na putovanje nam se pridružila gospođa koja je pokušala da pobegne iz izveštaja, ali neće moći ove noći. Toliko za ovo javljanje, doviđenja.